Zdravo ljudi, sigurno me prepoznate po pjesmi i zvuku. Ja sam opet Koskica, ali su mi izbrisali kanal. To jest ja sam izbrisao kanal. Ne znam što. Imam previše posla, a YouTube mi je izbrisao kanal i ja sam to hteo i tako da. Nego danas ću na ovom mom novom kanalu na mom novom kanalu Shopkins TV tu ću da snimam sa Shopkinsima, da. Ja nemam nijednog Shopkinsa, ali ću početi da skupim Shopkinse. Vidjet ćete me za nekih nedelju dana, tačno, ili više, zato što me, pa ne znam, da ja skupim novca tu, pošto ja imam 1400 dinara, tačno, da, 1400 dinara i još nekoliko kasici presice. I da, moram nešto vam kažem, jedan set koji ću kupiti nosi 2 Shopkinsa i 2 Shopkinsa koje se ne vide blind bagić. Blind bag, ouch. To košta 2620 dinara, ali ja nemam toliko, još ću dobiti i kupit ću još nekoliko kesica pa ćete me vidjeti sa tim kesicama i ostalim glupostima. I do sljedećeg viđenja, ćao. Spoko. Opijas Koskica. I dobar dan. Ne, doviđenja Opijas Koskica. Dobar dan Shopkins TV. Zdravo.